kao što sam rekao neki dan, dok nismo imali konkretno rešenje, odnosno adekvatne ljude sa kojima ćemo razgovarati na licu mesta, o čemu da pričamo, znači stotine razgovora smo obavili, dakle predlog je otišao sa sastanka pre neki dan koji sam imao sa građanima, prvo ovde u opštini i onda i na samom terenu, predlog je otišao da to bude prelaz u ravni, s obzirom da se ne radi o brzoj pruzi, već da se radi o onoj, da kažemo, staroj redovnoj pruzi, da bi na takav način mogao da se reši. Čovjek koji je tu bio, gospodin Zarić, je ispred instituta CIP koji se bavi projektovanjem čitave brze pruge i on je rekao da je to njemu rešenje prihvatljivo. Ali, dakle, to je bio predlog i to je njega kao arhitekte bilo rešenje koje je adekvatno. Da li će to prihvatiti infrastruktura železnice i ruska državna železnica? Mi to ne znamo još uvek. Dakle, i danas ćemo poslati urgenciju da vidimo da li to rešenje ostaje, ako oni potvrde da je to rešenje i njima prihvatljivo i da ostaje na snazi. Dakle, mi smo pričali o tome da to je izvodljivo da se to uradi. Moramo prosto znati institucionalno kako neke stvari idu, ali ono što je najvažnije, do trenutka, trudit ćemo se da to bude što brže i dok deca krenu u školu, a ne samo do kraja godine, da to pitanje konačno, i zaista završimo. Dakle, i građani znaju tamo da ulažemo sve napore i razgovarali smo i ne možete vi građani isfolirati, dakle, niti to bilo ko želi da uradi. Tako da, što se toga tiče, taj problem će biti rešen, vidjet ćemo šta kaže onaj koji je najmjerodavniji, a to je infrastruktura železnice Srbije.